zbog priča. Borbenost bez ušpirkanih ideologija, bez satiričnih, ali ostanimo mainstream stihova, bez dođite novinari, samo žrtvovani. Onda zbog ljudi. Penju se ovaj stepenik iznad svih. Ne da poduče, ne da narede, ne da oduševe, ne ni da pabirče sledbenike, ne ni da ližu mrve iz tajnog šteka kulturnog ministarstva, nego da se pod ovim reflektorom skinu goli, da bi pokazali gde su sve šibari, odakle idu, šta sve može da se voli, za čim trče. Proroci ili đaci degeneracije, periskopskim vidom postavljeni ispod površine, hvataju sve, dele sve. I pre nego što shvatiš odakle taj zvuk uopšte dolazi, ono što je do malo pre bilo na vrhu njihovog jezika, sad ti skroz preplivu lice, onda poželiš da ih uhvatiš, da izbliza vidiš njihovo lice, ali kasno. Periskopi su uvučeni, kao i oni, nazad u svoje podmornice. I zbog tog osjećaja da noćas mogu ovde, u centru grada, da saopštim svoju najmračniju želju, svoju najklizaviju tajnu, da iskašnjem razlog svog straha i da će sve to ostati među nama. Da ja nisam glumac, ovo su moje reči, ispred mene su neka lica čije oči pokazuju napetost dok slušaju. Neke šake koje brzinom jedne izgovorene reči pređu sa čaše piva u aplauz. Zato što znaš da pravila nema, opet osjećaš odgovornost zbog svih tih napetih očiju. Zbog, ako moraš opsuj, jer nisi manje ljudsko biće ako možeš da pišeš. Počneš da vičeš, prošapćeš, zaustaviš se, pogledaš u svetlo, pogledaš u mrak, napraviš pauzu, ućutiš, zabrineš, zabaviš, ironišeš, staneš i čuje se samo šank. Zato što smo ovde neprebojeni, a višeznačni. Zato što stojimo i urlamo preko zvučnika, svi smo došli iz neke svoje tišine. Zato što smo svedoci de la crème. I ne znam da li se sad onaj koji me pitao šta je slam zajebao, ali eto, to je odgovor, zato slam.